Dobroveče svima. Ja mislim da jako mi je drago što vidimo ovoliko publike. Ovo se retko viđa, znači, u našim galerijama, da ima ovoliko publike, i strašno mi je drago zato što ova mlada dama pored mene, zvana Sofija Ječina, ne da je samo vredna ovolike pažnje. Ona ima, ja ne znam, verovatno svi znate njegovu biografiju, ali ona ima toliko impozantnu biografiju, da sa svoje 34 godine nema šta nije... 33 još. Izvinjam se, nije... Još je ovo nekoliko mjeseca. Ja ovo je sad mi dodajem, onda pogledaj, to ne smeta. Tako impozantnu biografiju da čovjek samo može da se zapita kad je to sve postigao. 7 godina živi u Srbiji, a imala je 36. izložbe u Srbiji i u regionu. A ja za čitav svoj umetnički staž nisam postigla toliko izložbe, verovatno sam bila u Rimu. Što je za svaku pohvalu, ne za pohvalu, nego za divljenje u stvari. Sofija je toliko jedna neustrašiva osoba. Ja mislim da iz te čiste neustrašivosti je stvari izabrao da živi u Srbiji. To je dobro. Jer život ovde je čista improvizacija, što je vrlo kreativno, naravno. I mislim da to odgovara svakom kreativnom duhu i u stvari Sofija crpi inspiraciju iz ove naše prelepe zemlje. Ljudima, pa šta ostane, zemljice. Inspirisana Srbijom, njenim lepotama, njenim kulturnim sadržajem, srpskom istorijom, ljudima koje Sofija izuzetno voli i poštuje, zato što su ljudi, u stvari, koji žive zemlju, koji su otvoreni, koji su zdravi, ušuri i kreativni. Upravo iz te improvizovanog života koju živimo na kreativnost nastavlja. Najviše u svakom umetničkom izražavanju u stvari je proces stvaranja. Taj proces nekad je bolan, nekad nije, nekad se stvara sa radošću, ali onda kad se stvara iz nekog bola, onda slika izlazi iz pomaka. Kad izlazi slika iz pomaka, onda je to prava stvar. Sofija se uglavnom tako stvara. Ona ih je oživila, preživila i izbacila je to na plan. Šta bih još rekla? Za Sofijin način izražavanja, odnosno, Sofijin crtež, on je potpuno svetel, oštar, geometrijski, slika bez nikakvog viška detalja. Sofija slika u stvari na svet oko nje, oko sebe, susrećući se sa ljudima, da li tam pijaci, da li bašti, da li ovde, da li ovde, srećali se sa trenutno nema ti slika ovde, ali slika, Sofija slika život koji je okružio. I čvrstim crtežom, jednostavnim, oštrim kao mač. Da se vi često zapitate koliko ta oštrina pogodi gledalce. Tako da, to je, evo, ne bih da dužim da bude kratko predstavljanje ove umetnice, ove mlade umetnice koje su ja iskreno divim i izuzetno poštovim. Izložba je otvorena. Hvala svima koji su došli i još jednom da napomenem, ja zaista uvek kad gledam svoje slike toliko se odvajam od njih da ja nekako voljela da budem slikar koji to uradio, koji sve to preživeo, tako da uživajte i hvala svima što poštite moj rad, hvala lepo, evo, dobrodošli, hvala.